Kakva je budućnost službe stomatologije? Da li možete negde da naslutite, bar dok ste vi ovde, na čelu doma zdravlja? Pa ja ću verovatno još kratko vremena biti na čelu doma zdravlja, ali bez obzira na to, u ovom trenutku ja ne mogu da na osnovu ovih postojećih parametara zaključim kakva je strategija razvoja, odnosno daljeg opstanka stomatologije. Da li je ovo prava mera? Odgovorno ću reći da u okviru državnog zdravstvenog sistema svakako da ima prostora i za stomatološku zdravstvenu zaštitu. Ona je integralni deo sveukupne zdravstvene zaštite i zdravstvo bez stomatologije ne bi bilo kompletno, verujte. Opet kažem, da li je ovo prava mera ili će još uvek i nadalje ići do dodatnih restrikcija, da li će uopšte, kao i što je na zapadu, kompletna stomatološka zdravstvena zaštita preći u privatni sektor. Ja, obzirom da sam vaspitavan u nekim drugim okolnostima, smatram i dalje da država mora da obezbedi taj neki optimum u pružanju svih segmenata zdravstvene zaštite, tako da oni zagovornici koji smatraju da je uspešno zdravstvo samo ono privatno zdravstvo koje se finansira iz jasno definisanih izvora, mislim da nisu u pravu, da siguran sam i to da možemo pružiti mnogo bolji kvalitet u okviru ovog državnog sistema zdravstvene zaštite ukoliko sistem zdravstvenog osiguranja bude modernizovan. On jeste doživao ponovo neke izmene u okviru najnovijeg zakona koji je zajedno sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti usvojen u aprilu ove, stupio na snagu u aprilu ove godine, ali mislim da su ta rešenja vezana za obaveze iz zdravstvenog osiguranja nedovoljno jasna, odnosno nisu bazirana na onim zdravim izvorima prihoda, tako da moram da kažem, zdravstvo je jedna skupa delatnost, ne samo iz razloga što u svom radu angažuje skupe tehnologije, nego je sam rad zdravstvenih radnika u ovom trenutku dosta nisko vrednovan. Ne želim stvarno da pravim poređenja sa svojim kolegama i zdravstvenim radnicima iz okruženja, još manje iz Evrope, ali mislim da je dovoljno vremena bilo koje u prošlosti što smo doživljavali. Socijalni mir jednog društva se ne štiti na taj način što mu se obezbeđuju neke usluge, kako naš narod ume da kaže, džabe. Džabe ručak ne postoji, džabe zdravstvena usluga ne postoji, iz objektivnih, a iz drugih nekih razloga, tako da tu mora da se napravi neka objektivna računica i da se sve stavi na svoje mesto. Ja sam svestan i znam da mnoge vlade u svetu padaju ako se dohvate reorganizacije sistema zdravstvenog osiguranja i penzionog osiguranja, i to je verovatno jedan od razloga što mi još uvek to balansiramo, navodno tražeći nekakvu pravu meru. Ja se iskreno nadam da će do te mere u bliskoj budućnosti doći i da ćemo znati na čemu smo.